koronavirus će biti negde sigurno bar do leta naredne godine. Ide sezonski grip sada. Već je stomačni virus prisutan, neki drugi virusi. Ja se bojim da nam mlaječak sve te viruse ne složi, da ne može da se nastavi. Mislim da je greška u samom mlaječaku, da on loše vodi čitav ovaj proces razgovora, jer popušta Prištini, dozvoljava da se ponovo ne drži dogovor. Znači, jednom je dogovoreno nešto i potpisan je prvi briselski sporazum, u kome je ključna stvar zajednica srpskih opština. Pa su onda principi te zajednice dve godine nakon toga dogovoreni. Pa je onda plan za implementaciju dogovoren koji podrazumeva promenu pravnog okvira ako nije u skladu sa briselskim sporazumom, a ne obrnuto što su oni vade na takozvani Ustavni sud. I onda Srbija, naravno, ne može, Beograd ne može da veruje Albancima da će realizovati ono što ćemo se dogovoriti u budućnosti. I umesto da Evropska unija insistira da bi se pokazalo da imamo jednog validnog sagovornika s druge strane koji je spreman i da nešto ispregovara i da realizuje, oni dozvoljavaju Prištini da se ovako ponaša. Iako je dogovoreno da se razgovor u Briselu nastave na dva koloseka, jedan je da se razgovara o onome što nije realizovano u prvom briselskom sporazumu, a drugi da se otvore ova nova pitanja o kojima se razgovara, Priština se sada opet vadi na nekakav ustavni sud, na nekakvu političku nestabilnost na Kosovu i Metohiji i potpuno gura u stranu zajednica srpskih opština. Beograd je jasno i glasno rekao, neće biti napretka u razgovorima. Lajčak može onda to da krsti kako god hoće. Može to da bude razlog korona, može to da bude, ne daj Bože, neki virus sa Marsa i ostalo, ali Lajčak ne može da sakrije istinu. Da Priština minira nastavak ovih razgovora, da ne želi uopšte da se postigne bilo kakav dogovor, da im je cilj jedino da pokušaju da dobiju priznanje od Beograda i ništa drugo.